Zdravo ljudi, uopće sad igramo The Witness i idemo. Znači ovo nije na samom početku igrice, znači počeo sam i uglavnom point igrice je da rešavam ova sranja, ali ne znam šta se dešava ovde. Skroz je onako misterija, znači izašao sam iz nekog tunela, onako čudno, znači podsjeća malo po tome na Stanley Parable i na Portal. Na Portal, u stvari više. I rešio sam ovo, ali ne znam šta je to uradilo, ne znam. Krenuo sam da rešavam ovo ovde. Skonto sam kako ide, ovde treba ovako da ovo iznad ovih belih, valjda koliko ja kontam, a kako će sad ovo, čekaj, čekaj, čekaj. Ovako. Jel moram ovo ovako da je? Valjda. Jel to to? Ha. Okej, dobra je. Uglavnom čudno je nekako, znači, samo sam se stvorio ovde, ne znam šta se dešava, ne znam odakle ovo ovde. I skroz ono, mogu da idem gde hoću, bukvalno, nemam ništa ono da me drži ovde. Kako ću ovo, brate? Prvo gore. Pa, ovuda, jel može ovako? Jel ovo može? Ne. Čekaj. Nisu mi skroz jasne ove, sad, po ovoj mojoj logici trebam da zaokružim ove bele. Ali nije mi jasno. Evo ga, to je to. I šta je sad ovo uradilo? Nemam pojma, ali idem da se vratim ovde nazad, znači, ovde su bila jedna vrata i ne znam. Čekaj, gde su tačno? Ovde negde sa strane su bila. I jako lepo izgleda igrica, skroz je cool. Ne znam da li ću radim još epizoda na njom, verovatno ću samo jednu. O, svidjela mi se igrica, na PlayStation Plus je ovaj mesec bilo besplatno, zato sam i skinuo sad. Evo su, brate. Okej, samo pre nego što nastavim, znači, u videu sam ovo tek kasnije objasnio da bi skontali šta se ovde dešava, znači, kroz ove crne tačkice mora da prođe ta bela linija, znači, kroz sve te crne tačkice mora da prođe. A ove što su u kockicama, znači, trebam te bele da zaokružim, da budu na unutrašnjoj strani linije, a ove crne spolja. Znači, to je fora. Okej, nastavim. A sad, brati, a kako uopšte... Čekaj, možda ne, verovatno se ne počinje od te onda. Ajde ovako. Mogu ovud. Da li će sad ovo da sjebe, da li trebamo ovako? Ne. Okej. Jel ovo? To je to! Skonto sam ove bele trebaju da budu unutra, ove crne napolje, to je point. Wow, brati. What the fuck? Šta je ovo? Mogu nešto s ovim. Gle, gle, gle. What the fuck? Zašto je ovo? Znači ovo mora da je kod za nešto. Okej. Idemo dalje onda. Zanimljivo. Wow, what the fuck je ovo? Gle, ova kuća. Šta je ovo, bre? Nešto se čuje unutra. Wow, ovo je dupla. Kako cool! What the fuck je ovo? Ne mogu da se ruši. Okej, ovo je scary. Šta je ovo, vrati? Veš mašina, vrati. What the fuck?
Wow, kako cool izgleda, brate, igrice. Pazi voda, kako je moć. Ko da je, brate, provalija neka. Moćna izgleda. Pazi ovo. Okej. Fak. Aha, ovdje ne mogu, čekaj, kako sad? Dole, ovdje, aha. Da, da. Wow, izgleda komplikovano, vrat. Okej. What the fuck, yo? Ovo ima dve različite. Jebote, sve trebam da ih u... What the fuck? Ovako... I ovako... Bum! Okej! Možda ima dva različite rješenja, možda ovo... The fuck? Okej, ovo nešto sam uradio. Aha! Čekaj bre. Okej. Aha, treba ipak ovako. Sad sam upalio drugu stranu. Šta je ova veš mašina, bre? Šta radi ovo? Okej. What the fuck, ovo... Curi, brate. Pazi. Ovo je sledeći će još više da bude izdeformisan. Okej. What the fuck. Okej. Gde ovo vodi? Kako je moćna igrica, brate, jako lepo izgleda. Da mogu da uđem u vodu? Neću, ajde da nemam, evo sri... A ne mogu, ne mogu uopšte. Oh, what the fuck je ovo? Čuje se, brate, da neka struja, brate. Okej. Primi senku. Okej, znači ovo na zeleno je vodilo do ovdje, jel? A ne, do ovih vrata je vodilo. Zanimljivo. Ovo je ugašeno, ovo ni ne mogu da diram, jel? A mogu? Ali zatvorene, ovo. Ne mogu da prođem na drugu stranu. A ne moram da prođem na drugu stranu, pazi. A u stvari moram. Jer kako god okrenem... Ako hoću obe ovako da obuhvatim, moram da prođem ovdje. Okej, idemo dalje. Glo. Kako je moćna igrica, brate. Okej. Okej, okay. Jak. Ne, ono nisam tamo, ček. Ah, fuck. Kako je jedno i drugo da sredim? Ček, moram još ranije da skrenem.
Ovdje. Čekaj, zašto neće, aha. Ovako, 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 ovako. Ne mogu, a ne, ovu povratku trebam da roknem. Ali ne mogu ovako, čekaj, čekaj, čekaj. Ne mogu nikako, čekaj. God okrene mi jedno ostane jebote. Evo ga! Oh my god! To je to! Napokon! Posle 100 godine. fuck! Opet jedna mora da štrči, opet! Naravno. Fuck. Opet mi je ostala jedna gore. Okej, mislim da imam. Mislim da sam skontao šta treba. Se zaboravio već. Oh my god. Uspeo sam. Wait. Okej, sorry, mislim da je ovako, da su odvojene skroz. Da ne mora ovo. Znači da ne ide ova u ovo, ova u ovo, nego obrnuto. Da ova ide ovdje. Ne mogu ovo rešit će posle. Idemo dalje da vidimo šta ima ovdje. Šta je ovo? Ne mogu da skočim tu, ne mogu. Ne mogu nekako da dođem, da li čekaj. Mhm. Evo, ovdje ima jedna. Ovo, easy. Šta? Ovo je pogrešno, what? Jebote, pogledaj, ovo je kao slika, brati, skon... What the fuck, kako čudno. Ovo je kamenje, brati, kako dobro. Jebote, ne mogu da vera. Da, tačno, samo kad staneš vidiš. To kamenje, tako. Kako cool, brate. Znači samo neka statua. Okej, šta je ovo uradilo u stvari sad? Gde je to povezano? To je povezano na ovo, okej. I ovo isto kamenje. Kako dobra fora, brate. Čekaj, sad ovo u stvari... Jel' ovo može? Da. Okej, gdje ovo ide? Opa. Ovamo. Šta? Pogrešno. Kako? Kako je ovo pogrešno? Čekaj. What the fuck? Nije mi jasno ovo. Možda je u stvari fora kao, pošto je ovo u stvari reflekcija u vodi, ovaj donji deo toga, odavde. Pa, sjebano je zato što ne mogu te dve odjednom nikako. Mogu samo ovako. Ne znam, ne mogu ni ovaj da skontam, brate. Mislim, možda sam bio na dobrom putu sa tim da je to samo reflekcija, taj donji deo, ali ne mogu uopšte da rešim dalje. Tako da idemo negdje drugi. A pošto ima još puzli, brate. Ovako na neka mjesta druga. Ovdje ja mislim da je upaljen. Negdje je upaljen, vidio sam negdje ovdje. U ovom pravcu jedan upaljen ekran. Da, eno ga. Wow. What the fuck? Ovo ne može ovako. What the fuck? Ono, kako ovdje?
Može samo jedan od... Aha! Jabuka je na ovom. To je... 1, 2, 3... To je... Oj. Boom, okej, okay, cool, cool, cool. Gdje ovo vodi? Aha. Aha, ovdje. Ovdje je jabuka na... Koji? Kad gledam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 na 10. Okej. Okay. Čekaj. Fuck. Ugasio se. Ne, sorry, pogrešio sam izgleda. 9, bre, ne 10, brate. Ovdje nema grane, ovdje je odlomljene grane. Boom. Čekaj, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, na 7, možda. To je to. Gdje vodi? Ovdje opet. The fuck? Aha, vodi i dalje. Vodi i dalje ovam. Okej. Okay. 1, 2, 3, 4, usre, čekaj, od polomljene grane brojimo. Znači, usre, ne. Ovaj put ne. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okej. Okay. Joj, brate, ako pogrešim, gasi se svi, ja mislim. Ne, ili ne, ili se gasi samo ovaj posao. Ne znam. Gdje ovdje? Uopšte. Ovdje... The fuck? Ovdje nema jabuke, brate, na ovom drvetu. To je to drvo, jel? Da. Ima tri od po jedno, da. Ali nema jabuku! What the fuck? What the fuck je ona? Okej. Okay. Neki čovjek čuljak, bret. Ova kapija je zatvorena. Ovdje ne mogu da skočim, a ne mogu ni kroz ovo da pređem nekako. Ostavit ću ovaj epizod ovdje, znači nastavit ću ako budete htjeli, ne znam kako će ovo da prođe, jebi ga. Pošto nije nešto popularna igrica, ne znam kome će, da li će neko vam se svidi. Ako vam se svidi, bacite like i vidimo se u sljedećoj epizodi.